Pratite emisiju 15 minuta. Kada čujete čime se sve bavi današnji gost Južnih vesti, sigurna sam da ćete sa nama ostati do kraja emisije. Jer je on profesor, on je vojnik, lekar, apotekar, on je voditelj, novinar, plesač, pevač, odnosno sve što od njega zahteva pozorište, film ili televizija. Gost Južnih vesti je mladi glumac iz Niša, Petar Čepihin. Petre, dobar dan, dobrodošao u studio Južnih vesti. Dobar dan, bolje te našao. Evo da krenemo, mnogo je povoda za tvoje gostovanje i jedna nagrada i koju si nedavno dobio i pozorišna sezona, ali ja bih da krenemo tvoje profesorske uloge za koju si i dobio upravo nagradu na Urban Festu nedavno u Nišu. Glumio si profesora Keatinga, pa bih te pitala, neću te pitati koliko ta nagrada znači za tebe, jer verujem da svakako znači, ali kakav je osjećaj dobiti nagradu za najboljeg glumca na takvom festivalu i to pred domaćom publikom? Pa, baš si lepo rekla, baš zato što je u organizaciji mog studentskog kulturnog centra taj Urban Fest, znači što je iz moje kuće, što je pred domaćom publikom. Mnogo znači ta nagrada sa jedne strane, a sa druge strane ima još veći značaj zato što to nije moja uloga, odnosno ja nisam bio od početka u podeli, nego sam uskočio u tu ulogu za festival sa par proba. Naravno imao sam tu nesebičnu pomoć i podršku kolega koji su mi davali prostor i da se igram sa likom i da sam istražujem, naravno koliko sam bio u mogućnosti za to kratko vreme, ali verujem da je žiri imao sve to u obzir i da je zato ta nagrada dodeljena meni. I naravno svaka nagrada i svako priznanje znači, nije presudno, nije bitno, ali znači za neki dalji posticaj i za neki dalji rad i kao neka vrsta potvrde da ste na dobrom putu. Na tom festivalu nije bilo samo pozorište iz Srbije, nego iz drugih zemalja i tebi je pripala ta nagrada. Kažeš da si uskočio u samu predstavu. Da. Kako se to desilo? Kako si uskočio? Da, pa desilo se. I koliko ti je vremena trebalo da spremiš ulogu? Sad ću da ti kažem, 4-5 dana je bilo u pitanju. Desilo se tako što kolega Nemanja Nikolovski, koji igra glavnu ulogu profesora Keatinga u Društvu mrtvih pesnika, nije mogao i onda naravno da se ne bi predstava odložila. Tadašnji umetnički direktor Marko Radović me zvao, pitao me da li mogu da uskočim. Ja sam inače u pozorištu, to je među kolegama poznat kao adrenalin junkie, da se tako izrazim, koji voli izazove, koji voli tako da ga samo baca u vatru i kao ajde. Ja sam rekao naravno. Naravno, čim sam rekao mogu, kad sam spustio slušalicu, shvatio sam da sam možda malo preterao, odnosno da sam malo prebrzo doneo odluku, ali opet, kao što sam rekao malo pre, zahvaljujući kolegama iz ansambla, koji su mi stvarno davali tu mogućnost da se igram i da sam istražujem, nije bilo teško, bilo je... Osjećao sam sve vreme jednu vrstu odgovornosti, prvenstveno zato što tu ulogu igra moj kolega Nemanja, koji je stvarno fantastičan i izvanredan u tome. To je prva stvar, a druga stvar, uloga profesora Keatinga je možda i jedna od najpoznatijih na svetu, to jest u svetu filma. Kogoda je gledao film Društvo mrtvih pesnika zna ko je to lik, koji glumac ga je igrao i koliko je zapravo ta uloga višeslojna, kao i svaka naravno, ali opet postoji ta opasnost da kada se igra taj lik, to je ono što sam ja zaključio, da ne sme ni u jednom trenutku da pređe u neku komediju. On jeste luckast, jeste tako u svom nekom svetu, umetničkom i tako dalje, ali opet taj profesor Keating mora da održava autoritet. On mora jednostavno da bude autoritet, kao što i svaki profesor treba da bude autoritet. Profesor Keating, ako se ne vrame, on nastoji da učini svoje učenike slobodnim misliocima. Tako je. Koliko je za tebe ta sloboda u tvom poslu važna? Koliko je za glumce važna sama sloboda u bilo kom smislu? Apsolutno je važna, prvenstveno zbog same kreativnosti, zbog samog načina razmišljanja, jer u današnjem vremenu, ne samo u današnjem, pretpostavljam da je tako bilo i u ranijih godina, da je ono što je najbitnije jeste biti svoj i težiti ka nekim svojim idealima i ka nekim svojim ciljevima. Naravno,
zna se gde je granica da to ne pređe u neku vrstu anarhije i tako dalje, ali bitno je, umetnost je naravno bitna sloboda i umetnost je kao takva jako subjektivna stvar. Dakle, nešto što je za mene dobro i lepo, ne znači da je iza tog nekog drugog dobro i lepo, naravno i ukusi su različiti, ali jedino baš zbog te različitosti umetnosti može da opstane kao takva, ne samo gluma, nego i slikarstvo i muzika i vajarstvo i tako dalje. Tako da da, mislim da je i sloboda i novinarstvo, naravno, i novinarstvo, pošto smo ovaj kolege, tako je, pošto smo kolege po diplomi i novinarstvo ovaj svakako, mislim da je to već ono dobro poznata priča da svakako da novinar treba da bude nezavisan i tako dalje. Jedan od retkih primjera kako može ste upravo vi, Južne vesti. Ali i o toj slobodi mislim da je jako važno govoriti i o samom obrazovnom sistemu i o samom fakultetu. Ne sada da studenti, učenici kako god da imaju slobodu da rade šta hoće. Naravno, zna se ko je neki statut, zna se koja su neka pravila i tako dalje, ali mislim da profesori generalno, pritom ne govoreći u globalu, ovaj vezano za sve profesore, da stvarno treba da rade na tome da puste svoje studente da budu kreativni, da njih prate, da prate inovacije u obrazovnom sistemu koje se dešavaju, a ne da u većini slučajeva bude ex katedra, ja predajem, ti slušaš i to je to. Vidi se da si ušao u tu ulogu profesora tako je, tako i kako gledaš na određene tako stvari. Tvoja kuća jeste akademsko pozorište. Tako je. Ono se trenutno je u fazi renoviranja, pa verovatno čekaš da se to sve završi i da se vratiš na scenu. Kaži mi koliko je akademsko pozorište za tebe važno, šta ono znači za tebe i kako su danas pozicionirani mladi glumci i glumice? Pa, akademsko pozorište svakako igra i dalje jednu veliku ulogu u mom životu, a to je da sam ja pored sopstvene porodice, pored svoje kuće, uvek imam i imaću, nadam se, drugu porodicu i drugu kuću. I jako je uticalo na moje odrastanje i sazrevanje životno i poslovno i tako dalje. Veoma je značajno, ne samo za mene, verujem da za svakog čoveka koji je ikada ušao u to pozorište, pa nebitno da li je bio mesec dana, godinu dana, 10 godina, 15, 20, to uvek pominjem da mi stvarno imamo taj disbalans u generaciji gde imamo glumce i glumice od 16-17 godina pa do 62-63 godine. Tako da to je mesto u kome ću se sigurno uvek vraćati, mesto za koje znam da uvek mogu da se vratim, da li kao glumac, da li kao gledalac, potpuno je sada nevažno, ali jedno mesto koje stvarno pruža utočište i koje upravo pruža tu slobodu misli i slobodu govora i koje podstiče mlade ljude i starije i one malo mlađe da uživaju umetnosti i da rade nešto kvalitetno za sebe. Gledali smo te u mjuziklu Neki to vole vruće i sad imamo i neke glumce iz Beograda tu. A koliko ti misliš da je i da li je teško biti glumac van Beograda? Uf, pa, koliko je bitna i decentralizacija te bitna vrste umetnosti? Bitna je svakako, zato što mislim da svaki veći grad u Srbiji koji ima pozorište da apsolutno može da funkcioniše i mimo Beograda. Ja uvek volim da uzimam za primjer kao dobrog pozorišta čije sam i predstave gledao i tako dalje. To je recimo Somborsko pozorište, pa ne znam, Subotičko pozorište i tako dalje. To su sve manji gradovi u odnosu na Beograd, ali to su njihov pozorišni život jeste takav da stvarno dolaze i izvrsni reditelji današnjice kao što su, ne znam, Kokan Mladenović, Andra Šurban, Nikita Milivojević i tako dalje, da ih ne nabrajam sada po imence, koji jednostavno ti reditelji znaju da postoji i van Beograda i talentovanih i kvalitetnih ansambala, tako da eto, to je to, pa čak i naše pozorište stvarno može, eto, to je super primjer za musical Neki to vole vruće, jeste da je taj projekat potekao iz kuće, ali da, apsolutno mimo Beograda ja verujem da postoje pozorišta koja mogu i produkcijski, to jest u tom produkcijskom smislu i u smislu ljudstva, ansambla, kao što su plesači, hor, glumci, koji mogu da iznesu musical, što mislim da smo, bez da zvuči pretenciozno, i dokazali sa musicalom Neki to vole vruće. Da.
takva je reakcija i publike. Ja se na to i referišem, da. Jer je bilo stvarno dosta pozitivnih komentara kada je reč o tom mjuziklu. A sada bih pomenula i scenu u trenu. Da. I tu može publika da vidi tvoje sposobnosti i talenat za glumu. Scenu u trenu kao jedna vrsta večite improvizacije na toj sceni. Već koliko traje taj projekat? Pa evo, ovo je četvrta sezona. Tako ja volim da kažem, kao na Netflixu, pa četvrta sezona. Skoro i počela ta sezona, scena u trenu. Tako je, septembra, da. Koliko je publika zainteresovana za taj žanr? Ti igraš moderatora? Ja sam moderator, tako je. Znači, ja sam neko ko vodi celu predstavu i koji zapravo glumcima, odnosno improvizatorima, daje zadatke za neke igre u dogovoru sa publikom, koji glumcima zadaje zadatke na licu mesta u, ne znam, neke teme koje naravno kroz igre koje imaju svoja pravila. Tako da zahtevno je, zato što sam ja non stop, to sam isto u jednom intervju upomenuo, da je meni mozak tako sada podešen da sam ja non stop u službi scene u trenu. Dakle, ja non stop moram da crpim inspiraciju za nove teme. Stvarno nikada se nije desilo da se neka tema ponovi za ove 4 godine kroz različite igre i tako dalje. Tako da zahtevno je, ali je i lako sa druge strane kada imate takvu ekipu ljudi pored sebe koji su inspirativni, harizmatični, energični i onda kao neko ko 4 godine gleda sa strane tu ekipu, znate od koga šta možete da očekujete. Naravno, dešava se i da vas neko iznenadi u onom najpozitivnijem smislu, da probije svoje granice do tada. Tako da, zabavno je. Mislim, mi stvarno funkcionišemo kao jedan tim. Specifičnost predstave jeste u tome što igramo u pubu Labirint. Dakle, nije klasična pozorišna predstava, nego smo se mi vezali za ono kako je nastala improvizacija u Americi 70. godina, odnosno improv show, a to je upravo po pubovima, restoranima, gde ljudi sede, piju piće, jedu, kako god, i imaju priliku da gledaju predstavu. I to, sezona je već počela, da znaju gledalci. Karte brzo odu za jedan dan, bukvalno, tako da mi uvek na početku meseca izbacimo 2 ili 3 termina, u zavisnosti koliko smo slobodni, koliko možemo za taj mesec, i onda to ljudi mogu da vide na našoj Instagram stranici, Facebook stranici, Scenu u trenu, tako da eto. A kada sam u najavi rekla da si i voditelj i novinar, to nisam, nije bila greška, odnosno nije samo u svetu glume, nego je to i tvoja struka. Završio si novinarstvo, završio si master komunikologije. Koliko vidiš, ili vidiš tu u stvari neku vezu između novinarstva i same glume, i koliko ti gluma pomaže za taj posao voditelja ili novinara, ili obrnuto? Da, apsolutno, jer naravno dešava se i meni, ne znam nekoliko često, ali naravno kao i svako ko se bavi glumom ili koji ume lepo da govori u smislu dikcije, svega i tako dalje. Da, često imate i taj voditeljski posao, u smislu kada su neki događaji, festivali, da vi jednostavno preuzmete ulogu voditelja na sebe. Tako da, u tom smislu gluma je jako bitna, jako je važna. Sa jedne strane, a sa druge strane, ja slobodno sad mogu ovako da kažem, pošto verujem da je ovo slobodna emisija, da je meni zapravo gluma, i to moje bavljenje glumom u amaterskom smislu, da mi je prvenstveno pomoglo da završim osnovne studije sa kojima sam tako malo kuburio, jer sam se više bio okrenut ka pozorištu i tako dalje, ali završio sam ih. A onda kada je došao upis na master, ja sam tek tada na masteru, zapravo zahvaljujući predmetima kojim sam imao, kao globalizacija i medije, estetika komunikacije i tako dalje, zapravo sam tada mogao da dođem do odlične spojnice između glume, filma, pozorišta, sa onim šta studiram, tako da mi je otprilike, mislim, ne otprilike, i master rad mi je zapravo bio vezan za jednu seriju, naravno kroz prizmu jedne ideologije, odnosno ideologije američkog sna, tako da je meni i samo pisanje master rada bilo jako zabavno i jako interesantno, jer sam ja analizirao svaku epizodu, to je po jednu epizodu iz tih 8 sezona, gde sam posmatrao i glumačke momente i momente gde se vidi ta ideologija, tako da sam jako zahvalan univerzumu, čemu god, i mojim profesorima sa fakulteta i mojim mentorki, koji su uspeli da probude tu ljubav u meni za studiranje i da to lepo spojim sa onim čime se bavim maltene ceo život, a to je gluma.
A sada kada bi birao između toga da budeš novinar koji će otkriti neke afere, neki istraživački novinar ili glumac koji glumi novinara, šta bi između ta dva odabrao? Pa ja bi da napravim kompromis bi uradio u realnom životu da budem zapravo da se pretvaram da sam novinar, odnosno da glumim da sam novinar koji će otkriti te istraživačke afere, to jest koji će raditi te istraživačke afere, a da se zapravo to stvarno desi. Dakle, da ne bude samo na platnu, a da se za potrebe istraživačkog novinarstva da ja odglumim da sam istraživački novinar i da stvarno doprinesem tome. Tako da može da se ukombinuje i jedno i drugo. Znači, sve može. Tako je. Kao što može i da se dobije nagrada, da se sprema uloga toliko malo, ali talent pokazuje sve i o tome govore i nagrade. Koji su ti dalji planovi? Glumiš i u predstavi Točkovi. Da li ćemo te gledati i u još nekim predstavama? Tako je, Točkovi, to samo moram da napomenem, to je jedna privatna produkcija Alpos teatar iz Niša, odnosno alternativna pozorišna scena, koju je naš kolega iz akademskog Andrija Stojković pokrenuo, tako da bit će Točkovi sigurno još jednom do kraja godine, to je čuveni film naš iz 90-ih, početkom 2000-ih, Đorđe Milisavljević je radio tekst, tako da jedna jako, ja bi Točko je nazvao dramom sa elementima komedije. Dakle, to jeste jedna drama, to jeste jedna teška priča, ali sa jednom lepom dozom humora. A ono što bih volio da najavim da iskoristim priliku jeste da početkom decembra u Akademskom pozorištu će biti premijera nove predstave. U pitanju je duodrama Igra u pesku poljskog pisca Mihala Valčaka, koju zajedno radimo moja koleginica Anđelija Mirović i ja. Dakle, to će biti autorski projekat, naravno uz mentorstvo naše umetničke direktorke Julije Petković. Ona nam je sad umetnički direktor. Julija je inače bila kod nas u pozorištu, pa je upisala akademiju, pa se sada vratila i ona nam je sad umetnički rukovodilac. Tako da, u pitanju je jedna lepa duodrama, priča odrastanju dvoje mladih iz Poljske, dakle u pitanju su dečak i devojčica od 12-13 godina. Pozivam sve zainteresovane da dođu kada bude bilo, jer verujem da će baš uživati u jednoj lepoj predstavi. Hvala ti mnogo što si bio gost u emisiji 15 minuta. Želim ti da dobiješ još mnoge nagrade, da radiš mnoge predstave, ali i neka novinarska istraživanja, što da ne. Hvala ti. Hvala što ste gledali emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Tasić.